čisto da nam prokomentarišete otkud to, da zajedno se opredeljuše polovine na polju. Šta je pitanje? Jo, meni je dobro. Znači, a to se snima? Ne. Šta se videlo? Ja se izvinjavam. Da li vi zaboravljate gde je? Milice, izvini, molim te. Nisu kamere za... Stani jebote. Kada su kamere postavljene, nam su rekli da se tuširanje ne snima. Sinoć sa Jelenom, tako da mi je lakše da se vajkom nego već kupom. Ja, zajedno se... Počivali smo ulaz. Izvini, koje pitanje je bilo, samo molim te, ja sam se napala. Pa zašto vas dve? Da li je moguće da nema? Moguće je, što se mene tiče, moguće je. A Jelena, mislim da sad isto ima mišljenje kao ja. Da, trenutno smo u skudaciji sa muškarcima, ja pogotovo, pošto sam ostavljena, jel te? Pod navodnicima.